i evo nas na našoj Fruškoj gori, evo nas u selu Vizić. Ja tražim domaća jaja i dobijem od jedne bake, kaže, ovako vadi ga iz džepa i kaže, evo, upravo koka snela jaje. Idem da vidim da li imam još da mogu da vam prodam. Potpuno neobičan dan agenta za nekretnine. Dok Sanja traži jaja po selu, ja sam došao ovde da natočim hladne vode. Kažu da je ova voda u Viziću izuzetna, prava fruškogorska. Šta vam je selo ovde? Dok čekam, dok sam sipao vodu, prolaze deca, prolaze mladi i javljaju se, viču dobar dan. Znate kad bi vam u gradu neko dete reklo dobar dan, a da vas ne poznaje? To je selo. Vidi, nije lako uopšte, ali uporno se isplati. Prava domaća. Raznih dimenzija i boja. Valjda sve šta su koke ručkale. Ovo je milina, ljudi moji, koja je ovo blagodit. I koja je cena tih jaja? Pa vidi, ovakva u gradu ispod 30 nisu, ovde su 20. Ljudi iz Vizića su nam pokazali put za Erdevik. Kaže, idete samo kroz šumu. Google mape pokazuju tu neki put, ja sam mislio da je asfalt, ali... U jednom trenutku pomislili smo da smo se apsolutno izgubili u šumi. Međutim, ovo se ipak isplatilo. Prolazak kroz šumu nas je doveo do jednog predivnog mesta. Evo nas u Erdeviku na jezeru Moharač. Mogu vam reći da je ovo raj na zemlji. Pogledajte ovu prirodu, ovo božanstveno mesto. Prošli smo kroz selo Bingula, a zatim posetili Divoš. Šta sad ovde tražiš? Domaći beli luk. Sad ćemo vidjeti. Nije valjda da ti to treba. Da. Po obilasku ovih divnih i pomalo zaboravljenih sela na južnoj padini Fruške gore, ponovo smo se popeli na našu Frušku goru i nacionalnim parkom uputili se prema Novom Sadu. Evo nas na vencu. Drago mi je da smo vam danas prikazali onu iskonsku Frušku goru, da ste videli malo i one druge, malo što se kaže zelenije, ja bih rekla pitomije krajeve. Slažeš? Da, one totalno ruralne krajeve, da kažem, bili smo skroz tamo do Neština i Loka i zaista, ljudi, ono što možemo reći, imaju tamo potencijala. Jedno lepo iskustvo.